poteškoće. Znači, tek kada već i pedijatar i roditelji shvataju da imaju neki problem, tek tada dolaze na dijagnostiku. Ono što je vezano za, naravno, razvojne poremećaje, moramo reći da tu ne spadaju samo govorno-jezički poremećaj i intelektualna zaostalost i motorički poremećaj, nego u razvojne poremećaje spadaju isto senzorno oštećenja, znači oštećenja čula vida, čula sluha. Tu isto spadaju i telesni invaliditeti i bolesti kod dece. Tu isto spadaju i poremećaji u ponašanju. Nekako sve ove grupe negde budu primećene od strane pedijatara, ali ona grupa koja je negde najrizičnija, koja najkasnije bude primećena tek u osnovnoškolskom uzrastu i to već u starijim razredima, jesu poremećaji u ponašanju. To je nešto što najkasnije dolazi, to je nešto što je zahtevalo mnogo ranije bolji tretman i nešto gde psiholozi mogu dati mnogo veći doprinos. Takođe, i kod oštećenja čula sluha i čula vida mi znamo da je potrebno određeno vreme da se to dijagnostifikuje. Naprimer, ono što je napredak u našoj bolnici, na neonatologiji sad imamo onaj aparat za otkrivanje ranog oštećenja čula sluha i to se radi već u prvim danima na odeljenju i mislim da je to ROSA kompanija donirala kao i u svim gradovima u Srbiji. Ali, pored toga što kada ono što prati celu dijagnostiku, dijagnostika je samo prvi korak. I sećam se kad sam bila student, jako sam bila nezadovoljna time što smo stalno otkrivali, ne samo kod dece, nego i kod odraslih, šta je to što njima fali. Fali ovo, ne mogu ono, i mi dobijemo dijagnostikom sve ono što oni ne mogu. Ali ono što je bitan korak, iako je dijagnostika primarna, jeste onaj sledeći, a to je kako raditi s tim osobama. I šta je to što one mogu, ako sve to ne mogu. Dijagnostika nas upućuje ne na to da nekom zalepimo stigmu ili žig, da neko ima neku razvojnu poteškoću, nego da nam omogući da sa tom osobom radimo adekvatno bolje za unapređenje njegovog i psihičkog, i fizičkog, i socijalnog razvoja, emocionalnog naravno. Hvala, Biljana. I evo, pre nego da nastavimo, ima li neko pitanje iz publike? Pošto znate da je ovo otvorena diskusija, može svako postaviti pitanja, ali ukoliko neko nema u ovom trenutku, može naravno na kraju takođe da pita. I publika se ipak odlučila da dobro promisli šta će da pita, možda je neko pitanje već predviđeno. I kome je zapravo, kome je potrebna, da kažemo, ta dodatna stimulacija? Dakle, hajde malo nekako da to razjasnimo. Dakle, kada govorimo, evo, govorili smo koliko je zapravo teško uočiti negde poremećaje kod dece, kako, na primjer, ohrabriti roditelje? Ok, znamo da je to jako teško uočiti, ali u kom domenu možemo onda njih ohrabriti? Pa upravo ovo što je Bilja rekla. Mi dijagnostikom dobijamo sve ono što dete ne može, ali je bitno da sagledamo šta je to što dete može. I upravo kroz to šta dete može, na koji način može da izvede ili da uradi ili šta god, kroz to je ono što mi koristimo u tretmanu i to je ono što treba da sagledamo. Nije dovoljno samo sagledati dijagnozu deteta i tu njegovu smetnju, to njegovo ograničenje, već sagledati celokupnu sliku. Dijagnoza koja je data detetu ne čini samo dete. Dete je i ono što može. I upravo kroz ono što ono može, to je ono što se koristi u samom tretmanu. To je ono što mi trebamo da, na to se skreće samo pažnja samog roditelja. Često i oni znaju da budu kritični pa da gledaju samo onaj negativan aspekt svega toga, ali ako
ako i mi sami ukažemo koje su snage njihovog deteta, onda to kod njih u velikoj meri može da poveća samopouzdanje i da se oni osjećaju mnogo sposobnije za kasni rad sa samim detetom i da mnogo pozitivnije gledaju na sam tok i tretmana i kasnijeg razvoja deteta. Viko, ti kao roditelj petoro mališana, kako da ohrabrimo roditelje? Pretpostavljamo da su budući roditelji, mladi roditelji vrlo skeptični, da negde ne pogreše slučajno i da u nekom, da kažemo, domenu ne odmognu svom detetu, a nekad su mogli, na primjer, da mu pomognu. Kako zapravo da ih ohrabrimo, da to roditeljstvo baš nije toliko strašno? U vezi roditeljstva ili u vezi poremeća. Što se tiče roditeljstva, da, ja se sećam kada sam ja trebala da rodim prvo dete i učila sam tada baš, nažalost, psihopatologiju detinjstva i mladosti i svaki poremećaj, kada sam čitala, specifičan za dečake, specifičan za dečake, specifičan za dečake. I odlazim kod doktora, 5. mesec trudnoće, i on gleda i kaže, dečak je. Meni je to bila katastrofa. Onda su mi svi živi poremećaji prošli kroz glavu, šta sve može biti, ali generalno, znate, čovek uvek ima brigu, želi da negde kontroliše svoj život. Ali znamo svi da briga je dobra ako je adaptivna, pripremimo se na nešto. Ali ako samo brinemo da ne dobijemo dete sa poteškoćom, mi ćemo biti ukočeni. Znači, niko nam ne garantuje, i to ne može ni jedan lekar, ni jedna analiza da nam garantuje 100% da ćemo roditi dobro, zdravo, uspešno, lepo dete. Jer takvo dete je lako voleti. Takvo dete svi vole. Ali jako je teško adaptirati se i pripremiti na to da možete imati dete sa poteškoćom i da na to gledate kao na životni izazov, a ne teškoću. Jer ako na to, postoji jedno izuzetno pismo koje ne bi sada parafrazirala, zove se pismo iz Holandije i možete da ga izguglate i molila bi sve da pročitaju, gde majka u par rečenica kaže kakav je izazov odgajati dete sa poteškoćama. Znači, na to treba gledati kao izazov, kao još jedan životni izazov i naći resurs da volite i takvo dete. Jer ove lepe, pametne, uspešne, njih svi vole. Ali treba imati potencijala voleti svako dete. I skoro je negde išao klip na YouTube-u o deci sa Downovim sindromom. I baš onako za razbijanje uverenja vezani za to šta ta deca mogu. I onda majke koje su uplašene, da li će ta deca pisati, da li će moći da se osamostale, šta će moći da rade u životu. Znate, to su velika pitanja. Takođe, negde nam tu bude, očekivanja nam budu i jasnije. Ovako kada rodimo zdravo, lepo i dete, očekujemo da bude lekar, pilot i tako dalje, a ovde negde imamo realnija očekivanja i životna očekivanja, pogotovo ako se radi o nekim moždanim oštećenjima koje su praćene epilepsijom, gde zaista čak i svaki trud koji smo uložili od godinu dana jednim napadom može biti uništen. Tako da, ja mislim da ono što treba da neguju budući roditelji jeste da bazično vole svoje dete i da bazično vole ljude i to je dovoljan potencijal da rode dete i da ga pravilno odgajaju. Jer ljubav je osnova za odgajanje dece, svakog deteta. Sa razvojnim poteškoćama, bez razvojnih poteškoća, onima kojima je potrebna dodatna stimulacija, jer znate i sami Jelena je pre rekla, neko rodi zdravo, pravo dete, pa ga upropasti u radnom razvoju. I kada govorimo, da kažemo, o našem gradu, hajde da ne kažemo okrugu, da se negde usredsredimo, dakle, na ove dve opštine o kojima govorimo, kakve mi sve servise podrške zapravo imamo,
kada je da govorimo u okviru zdravstvenog sistema, u okviru obrazovnog sistema, odnosno da preformulišem pitanje, imamo ih? Pa imamo, kao da ih nemamo. Odnosno, sad ćemo to malo bliže da objasnimo. Servisi podrške deci sa bilo kakvim smetnjama, razvojnim smetnjama, ima ih zaista mnogo. Ono što postoji kod nas, to je ograničeno i ako i postoji, funkcioniše na ograničen način, ograničenim kapacitetima. Ukoliko se recimo usredsredimo samo na zdravstveni sistem, tu imamo, gotovo da ih nemamo. Nemamo defektologa, nemamo logopeda po domovima zdravlja. Pedijatri u određenoj meri nisu obučeni, jesu, ali ne u tolikoj meri da primete razne smetnje kod jako mala dece, kada to može biti dosta ključno za njih. Sa druge strane, ne postoji ni tako, što je već i Biljana rekla na početku, većina njih se i šalje u centralnu Srbiju. Da li je to Beograd, Kragujevac, Niš, gde će ići neka dalja dijagnostika, ono se procedura odlaže i to traje i otprilike u nedogled. Što se tiče obrazovnog sistema, tu je situacija više manje slična. Isti princip, pogotovo nepostojanje, odnosno pedagoški asistenti, lični pratioci dece. Ukoliko ih ima, oni nisu obučeni na adekvatan način. Da biste vi bili lični pratioc deteta, vi morate da prođete određenu obuku. Mi na nivou Severnog Kosova nemamo niti jednog obučenog ličnog pratioca deteta. Jer nije poenta da dete dobije samo osobu koja će fizički biti uz njega, ta osoba mora da zna svoj posao i mora da zna šta treba da radi. Da ne pominjem već problem finansiranja samih ličnih pratioca, iako su oni propisani od strane interresorne komisije, imamo veliki problem i da se oni nađu, a kasnije je problem i njihovo finansiranje. I iz nekog socijalnog aspekta, ja mislim da ono jedino što funkcioniše kod nas, to su socijalno davanje koje mogu da iskoriste roditelji dece sa nekim težim razvojnim poteškoćama i otprilike to je to. A servisa ima jako mnogo i rad na tom području je ogroman. Recimo, od velike pomoći nam je možda bilo i otvaranje dnevnog centra, predah centra. Da pojasnim, dnevni centar jeste centar gde dolaze deca sa smetnjama u razvoju i provode određeni deo dana. Predah centar jeste da po principu roditelji mogu da ostave dete sa smetnjama u razvoju na dan, 2, 3, pa čak i do 7 dana. Iako to deluje kao ništa, to roditeljima koji ima dete sa smetnjama u razvoju može da bude sve. Jer taj period mogu da iskoriste ili da se oni sami odmore, ili da se posvete drugom detetu, ili da se posvete nekim svojim poslovnim problemima, čega god je u pitanju. To kod nas ne funkcioniše, mi to i nemamo. Ja mislim da jedino funkcioniše rehabilitacijni centar Hendikos, ali i on je nekim ograničenim kapacitetima. Tako da na tom polju možemo